Dragi prijatelji, nikad vam nisam rekao da imam jedan veliki hobi da idem u biblioteke i da čitam stare novine. Jer verujte mi da je sve manje ljudi koji odlaze u biblioteke i čitaju. Ja dok čitam te novine stvaram neki svoj film tog događaja o kome čitam. I kada čitam recimo kako je nekada davno naš jedan veliki predsjednik obilazio Afriku, ja ga tačno zamišljam kako on igra sa onim tamo pripadnicima raznoraznih plemena. Pa kada čitam onaj istorijski članak u kome je opisano kako je naš predsjednik Tito otišao do Obilića da otvori termoelektranu A i termoelektranu B, pa posle tog istorijskog otvaranja je produžio put i otišao do same Šar planine da bi obišao Prizren i gde je tamo u podnožju Šare u drevnom Prizrenu sedeo sa onim mesnim stanovništvom koji su mu priredili svečani doček i kako je sve to lepo opisano, kako kulturno-umetnička društva i oni folklori njemu u čast igraju one igre, kako se sve to veseli dolasku jednog velikog čoveka. I čitajući tako novine u jednoj biblioteci, koju neću sada spomenuti, naišao sam na jedan članak koji mi je bio jako zanimljiv. Naime, radi se o jednom događaju koji se desio 1952. godine u selu Prugovu pored Požarevca. To je zapravo jedno ubistvo koje je bilo prosto velika misterija. Naime, pročitao sam da se u tom istom selu desilo ubistvo jednog mladića. A radi se o jednom mladom čoveku koji se zvao Darko Petrović. I ono što sam zapazio, u tom selu ubistva nisu česta pojava. Ono ubistvo koje se desilo 1952. godine bilo je skoro pre 75 godina. A posle toga, u zadnjih 30 godina, desila su se dva ubistva koje je počinio jedan čovek. I to me je jako zaintrigiralo. I zato sam odlučio da odem u selo Prugovo i da informaciju o svemu ovome dobijem iz prve ruke. Odnosno od Rajka Petrovića, oca ubijenog Darka Petrovića. I to sam i uradio. Vi ste inače starosedalačka porodica u selu ili ste doseljeni od nekud? Pa deda po majici i njegovi, oni su tu rođeni. Znači starosedeoci. Deda mi je, znači, 1885. godine rođen. Znači tu je rođen, pa moj otac je došao ovde. To sam vas pitao zato što ste rekli da nemate puno imanja poljoprivrednog i to. Pa nema, u to vreme to ljudi nisu imali, ovi koji su imali, oni su imali po 15-20 hektara, ovi drugi imali po 50 ari. Tako da smo imali nekoliko njijeva tamo, to su radili moji, da, kopali su to, neki kukuruz, imali 2 svinje i tako dalje, a i ovdje je ostalo na brdu, to je više kao šuma. Ja tu šumu volim, pošto tamo svaki dan prošetam i tako. To je to. Onda otac je taj koji je imao posao dobar, monter mlinova, radio u Zmaju, u Zemunu. Tad u to vreme plata, dečji dodatak, odvojeni život i 300 čuda se to plaćalo, tako da je to bilo sasvim, kažem, solidno u to vreme. Svi živite u zajednici? Ne, moj otac i majka su od 89. ja mislim. Otac je dobio tamo stan pred penzijom, to što je imao pravo. Ovdje smo dosta nas i tad se pravile neke 2 velike zgrade sa 20 spratova od Zmaja lično i onda su oni smatrali da i on treba da dobije tamo jednosoban stan. Tako da je on tamo sa majkom jedno vreme živio u Zemunu. U Zemunu. A onda je
Kasnije, posle 10 godina, menjao sa jednom ženom u Požarevcu, dobio dvosoban stan za taj u Zemunu i onda su oni živjeli tamo do smrti 2009. godine. Rajko, hteo bih da ti postavim pitanje pre svega u vezi tvog sina, pokojnog Darka. Kakav je bio kao mali, znači od rođenja pa do polaska u školu? A Darko je bio jako vedro dete i od moje 3 dece najvredniji. Kad god je trebalo, recimo, da se ide u prodavnicu, pitam ko će u prodavnicu, on se prvi javlja, uvek. Znači to, tako da je navikao da uvek nije čekao da sestra kaže nešto ili brat koji su stariji od njega. I tako dete je išlo... On je bio najmlađi? Da, najmlađi, on 81. godište, a sin je stariji 6 godina od njega i ćerka 2. Je li bio poslušan kao mali? A poslušan je bio, dete vedro, voleo i igre i sport i fudbal je čak i igrao. Zajedno smo igrali u zadnje vreme za fudbalski klub Prugova. Odrasta i polazi u školu. Kakav je bio đak? Školu ovde ide u selu? Da, u Prugovu, to je do 4 razreda, a posle u Lučici, susjednom selu, do 8. razreda. Pa bio dobar, vrlo dobar, tako. Kakva interesovanja je imao za sport, za pecanje, za... Pa to je, uglavnom to voleo, znači fudbal, jedino to kod nas nema ni košarka, ni odbojka i tako dalje. I voleo stoni tenis da igra, pecanje, svi, ovdje sva ta omladina vikendom i tako morao i to. Je li bilo tada u to vreme dosta dece u selu, ovo je veliko selo? Pa tada je bilo, recimo, u ovoj ulici gore, zadnjoj, ne glavnoj, pa bilo jedno 15-16 dece, a sad mislim da ima samo 4, 3 ili 4. To su znači deca samo iz komšiluka? Samo tu, evo, prva kuća imala 4, druga 3, treća 2, ja 3, znači samo u tom na 50 metara bilo je toliko dece. I kakav je on bio kao drug, jer je bio onako druželjubiv? Pa da, sa svima se družio, nikad se nije posvađao ni sa kim. On je imao taj, i kao mali, taj pristup sa osmehom je prilazio svakome. To mu je ostalo i u 30. godinama. Kad pozdravlja čovjek, on uvek se nasmeje, nije znači da tako reda radi da se javi. Nego popriča, porazgovara. I po završenoj osnovnoj školi kreće u Požarevac u školu? Ajde, gde će tamo, pošto je imalo sa tim njegovim dobrim uspehom, mogu da upiše za konobara. I pošao je tamo. To je ona ugostiteljska škola? Da, i pošto sam ja već radio tamo na održavanju moleraja, meni je profesorka rekla razredna da ja mogu da pogledam kad ja hoću dnevnik, da vidim ocjene, da vidim da li ide u školu, kad ide tako dalje. Međutim, ja kad sam počeo da gledam prvi čas, Darko nema ga na času, nije bio. Zadnji nema ga. I on po gradu odlazio, verovatno s ovim, nije sam verovatno, bilo tu još nekog društva. I onda kažem, pa ako ćeš ti ovako, onda šta, ideš džabe, ovako se ne završava škola. Tako da je on to još malo išao, negdje, ja mislim da išao oko 3-4 mjeseca i onda odustao, pa će da vidi posle šta će, kako i tako to. Znači on nije završio srednju školu? Nije završio srednju. Kako ste vi reagovali na to? Ne mogu da ga nateram na silu, deca su takva tada. A supruga? Ja sam bio tada već razveden. Znači od njegove majke. Znači sa prvom suprugom sam svo 3 dece imao. Koja godina je to bila? Pa ja sam razveo 88. Eto, Darko koje godine je pošao. Tad mi je ovaj stariji sin pošao u ekonomsku školu. A Darko, eto, posle 6 godina. Sad ne mogu se tačno, znači... 96. Da, bom. Kakav je odnos bio između vas i Darka u smislu da li on se poveravao kada nađe neku devojku i tako to? Jer tražio neki savjet u tom smeru? Pa kao mlađi dosta su krili neke stvari koje ja nisam, ako ode u kafić, ja ne znam šta se dešava tamo, a neće da mi kaže svašta. Dok recimo u to posljednje vrijeme ovdje, ja sam rekao, kad neki problem, reci mi šta je da znam, pa ćemo da rešimo nekako. Nema problema koji ne može da se reši. Kaže istinu pa nek bude naopako, ali bitno da se zna. I tako da to poverenje je stvarno došlo do nekog maksimuma, da mi nismo uopšte imali nikakve tajne. Znači ostavlja školu i dolazi ovde kod vas u selo, bavi se poljoprivredom? Pa ne bavi se poljoprivredom, što mi nemamo imali smo nešto malo zemlje, ali to se ne isplati ni za rad. I tako ja sam u to vrijeme radio moleraj, znači dok nije počeo rat
i one inflacije. Znači ja sam svaki dan od 7 do 5 imao dnevnicu 100 maraka, bilo što da radim u ovom poslu. To je bilo sve do 90 i tako neke godine. A ste razmišljali da Darka uvedete u taj posao i da... Pa pomagao on pomalo. Tako sam starijeg sina navodio na taj posao da vidim da li mu se sviđa. Jer on je išao u školu tamo, ali kad je bio raspust, ja tad najviše sam krečio škole. I onda mi treba neki pomoćnik. Samo da mi pumpa tamo onom pumpu. I ja predložim, rekao može moj sine, treba mi neki majstor. Oni imaju plaće isto kao meni. I on tako provodio to, pa mi jednom prilikom rekao, ja sam sviši na more, ja sam radio sa tobom. Rekao, pa vidiš sada, da ti nije toga bilo, sad ne bi bio majstor. Sad radi sve stvarno perfektno i to radi taj posao u Austriji, stariji. U međuvremenu, znači, vi se razvodite od prve supruge i počinjete život sa drugom suprugom. Pa ne baš odmah, posle 2 godine. Kakav je Darko bio prema vašoj drugoj supruzi, odnosno prema svojoj maćehi? Deca prihvate ili ne prihvate, ili obrnuto. Ako deca prihvate, onda ova druga strana... Pa je prihvatio? Pa jeste, da. Pa ono kao šta, tad je bio mali, koliko je imao 9 godina. Kada se ćerka i stariji sin žene, odnosno udaju? Pa jedno vreme sin stari, on živio nešto i kod mojih tamo u gradu. Jedno vreme posle tamo, ne znam, 6-7 mjeseci, godinu dana, to što sam u vanbračnoj zajednici. Posle, kasnije, otišao za Austriju. Ima svoj stan, ima tako radi i tako dalje. Dobro, a ćerka je udata? A ćerka, da, ona je tu bila udata u selu, mlada i rodila dete. Mislim, to kratko trajalo. Da bi kasnije, posle, pošto ona zbog majke zaljubljena u tu Bosnu i onda otišla tamo i tamo se udala za čoveka i što ima dete sa njim sad mali što je u Austriji. Tako da je ona u Austriji, sad ona ima papire, sve legalno, radi kao njegovateljica i to sve lepo funkcioniše. Sve na svom mjestu, ima prihod, posao, prihod, platu, stan, dete, govori 2 jezika sa 15 godina, nemački, engleski. Mislim. Darko je bio u dobrim odnosima i sa bratom i sa sestrom. Da. Dolazi vreme da ode u armiju, odlazi u armiju. Gdje je služio vojni rok? Pa u Prokuplju je bio tada i tada je bilo 6 mjeseci. I posle toga se vraća ovdje, naravno. Vraća se ovdje, to znači bilo da 2002. To vreme tada, od kad je on došao iz vojske, bili smo jedno vreme nas dvojica sami. Ćerka je bila udata, stariji sin, on je sedao kod mojih, mislim, u grad. Tako smo nas dvojica bili sami i on izlazio, dolazio u kafići, kad čovjek mlad, onda kući je najmanje, kod kuće. Bio je poslušan, vi ste ga razumeli u svemu. Ma da, i uvijek, što je najbitnije, uvijek mi se stvarno javljao. Znači, ako od 9:30 do 9:30, ako ostaje dalje, on mi se obazna, tata, ja sam ovdje, ću dođem za pola sata, ali ću da ostanem još malo. Da li je voleo da ide na one igranke, vašare, turnire po drugim selima? Pa kako, to svi vole ovdje. A pogotovo u to vrijeme, jer nije bilo nekog izbora, pogotovo što nešto nije bilo ni posla tada. Tek je bila smena te demokratske vlasti, pa se to sve regulisalo. I onda šta će mlad čovjek da radi? Sedi kod kuće, kao ja recimo sada. I na tim igrankama upoznaje neku devojku, jel da? Ma upoznao, družili se ovako, išli na piće, sad ja ne znam kako je on to odabrao. Kako se zove ona, kada vas upoznaje sa Silvijom? Pa Silviju ja upoznaje početkom 2007. ili krajem 2006. pošto je mali rođen u aprilu 2008. Koliko je ona mlađa od njega bila ili starija? Ona je mlađa, ja mislim da je 85. godište. Znači 4 godine. 4 godine mlađa. Odakle je ona? Ona je iz Kobilja. I onda ona je došla tu su bili zajedno. Da, oni su živjeli tamo u kući napred, a ja sam bio ovdje. I tako posle dolazila tu im krstili dete, dolazila njena majka, deda, baba. Tako imamo to sve zabeleženo na kameri. I da bi te 2010. nju je pozvala majka, jer ovdje nema posla, nema ništa, pozvala da ode tamo, da eventualno pokuša sredi vizu, pa da i Darko da ide. I ode sa detetom. Ali posle ispalo da ne sme da napušta Francusku 5 godina,
da bi dobila vizu. Ako ne pusti pre, onda nema ništa od vize. I tako da su oni kontaktirali ovako preko Skype-a, dete je to odrastalo, malte ne bez oca. A on toliko vola decu više nego ne znam šta. A onda su baš u to vreme nas dvojica bili sami kod kuće. I koliko je to dugo trajalo? Pa to je trajalo, on je kad je posle predao za pasoš, koji je bio gotov, ali nije mogao da ga podigne, ne znam, tražimo nešto tamo iz suda. To je trajalo pa do 2013. Sa detetom je održavao i dalje kontakt, ali verovatno nije mislio da to može da bude, da se ostvari, da opet bude sa tom prvom ženom. Mislim, pretpostavljeno je tako, on je malo taj noviti po tom pitanju. Znači, on sa suprugom održava vezu preko društvenih mreža, pokušava da dobije vizu, ne uspeva i upoznaje drugu devojku, je li tako? Odakle je ona? Pa ona je odavde rodom iz sela, ali je bila udata tu na Zabielskom putu u Požarevcu. Kako se zove? Dragan. Starija, mlađa? Ona je 84. mislim. Kako ste vi tada reagovali kad je on rekao ženim se po drugi put? Pa ne, oni su dolazili, dovodio on tu na kratko, izlazili su, ja rekao ovako se druže, zabavlja se, mislim. I onda jednom dana vidim stvari, neke 2 putne torbe. Vaš sin i snaja počinju da žive ovde kod vas. Oni počinju da prave i novu kuću ovde. Da, oni su živjeli tamo u kući gdje je moj otac napravio, gdje sam živio i ja, pa ja kad smo ovo napravio ovdje, bilo je to nešto malo, pa sam posle to proširio, ja sam prešao ovdje, a sin je, oni su tamo bio faktički samo Darko bio ostao, pošto ćerka se udala, stari sin je bio tu. Dobro, Darko i njegova nova supruga. Međutim, da, kad je Dragana došla, znači njegova supruga, da živi sa njim, oni su živjeli tamo i u međuvremenu se počeo da se prikuplja materijal. Ja sam odlazio po mjesec, 2 u Austriji, kupao materijal, nešto slala ćerka, nešto on. Skupljali materijal par godina. Jer ne može odjednom da se pravi kuća od 140 kvadrata. I tako smo, dok to ne bude gotovo, oni bi su bili tamo, ovdje je snaja spremala za jelo, tu je kuvala, ostavija, kad sam tu ja pazim, dol tu su jeli, ovdje i kupatilo. Tu ste znači zajednički doručkovali, ručali večer. Da, tu smo bili, da. Živjeli ste u zajednici? Da, pa u zajednici, da. S tim kažem što sam ja odlazio u Austriju po par mjesec, 2 dana tamo radio, kad zaradim taj novac, potrošim sa decom, ne. Koliko je dugo trajao taj brak? Pa to je trajalo do onog momenta kada je. Idemo na taj moment. Ispričajte mi kako se to dogodilo, kada je to tačno bilo, koji je bio dan i kako se to desilo. Taj dan, 30. januar 2016. godine. Znači tog dana, on je izlazio pre toga 10 dana, bila je prvo slava, pa posle nešto hladno, ono, žena u 8. mjesecu trudnića mu je bila i nije te, ona ne voli da ostaje sama. I onda jedno večer ga komšija, kum, Željko, pozvao da izađu do prodavnice. I on, pošto nije izlazio dugo, ajde, idemo na pivo. I tada je izašao, sedeli tamo, to je u susjednom selu. Ispred prodavnice popili piće, pa ne išao neki njihov drug koji radi u Trstu. Pa je sad, posle toga da odu i do kafane u centru Lučice. I onda on pođe tamo, snaja ga zvala stalno. Ajde, gde si, kad ćeš, evo sad do kum neće, pošto je kum kolima bio. I tako da je ostao, boga mi, skoro do 11 i 15-20 minuta. Ja sam, evo, tu sam sedao, kako sam, pošto kažem, imao sam neka sirova drva, nije telo da gori. To je 11 uveče. Da, 23, neki 15-20. I ja kako sam tu sedao, ja više nisam izlazio odatle. A izađem bar na svaki sat, idem po drva. Tako, donesem jednu kantu i to mi traje. Ali tad nisam izlazio jer sirovo, rekao, neće da gore već, nije ni hladno. I čekamo sad njega, čekamo da dođu da jedu. Mislim, ono, znaš, sad ja nikad ne bi jeo u 11 sati, ali ajde. I on se, kad je došao, bilo to 11, ja mislim da imam i zapisano 11 i 20 minut, 22 minuta, 3.
On je došao s ove strane prema brdu, pošto imamo tu izlaz, a njegova supruga bila tamo gdje kuća, gdje je glavno. I došao tu i sedi i priča, kaže, evo, kaže, jedva, kaže, neće kum, kaže, da poće, jedva sam ga namolio, kaže, da dođemo. I koliko je seo tu, zvoni mu telefon. I on, kao i obično, izađe napolje, tu ima ovdje ovaj beton, ispred i on šeta i tako razgovara, kad ga neko zove, tako mu valjda lakše. To je trebalo nekih 7-8 minuta i došao, i ja kažem, uvek ga pitam, a ko te to zove sad? Tako sam navikao. Jedino tad ga nisam pitao. E sad taj telefon, on je veštačen i navodno nije utvrđeno da je razgovarao sa nekim. I obavlja se večera, je li tako? Sednu oni da večeraju, a moj sin popio tamo koliko će 2 piva, a posle tamo ne znam da li čašu vina. Znam da ne meša ta pića. I nervozan trebalo da idu, bila zakazana kontrola za Beograd, da ide Snaja zbog trudnoće, nešto provera. Kad su trebali da idu? Pa trebali su u ponedeljak. A ovo je koji dan? A ovo je bila subota uvečer, da. I tako on malo nervozan zbog novca, ovog onog. I tu seo uzeo, da li uzeo 2-3 kašike i neće otišao u kupatilo, nešto pro ruke. I ja sam mu rekao, kažem Darko, a nikad nismo tako, mislim, nije zagovarali. Kažem Darko, pa što si ti baš, nisi morao baš sad da potrošiš taj novac kad si znao da ćeš ovamo. Mislim, šta mi to trebalo kad to ništa ne znači. I on njega to malo ovako, pošto popio, malo ga, eto, iznerviralo. I kaže, kad mi sad ti tako pričaš, idem i neću više nikad da dođem kod tebe. Snaja pogledala u mene, pogledala se ovako, nikad nije pričao tako. I otvorio vrata, on je mislio da papučama došao, on obuvo patike, kako otvorio ova vrata unutra sa ovom rukom, tako da je otkrio sve to i odjednom sam, čujem. Tako to bilo, nije bilo jako kao pucan kad se čuje, nego nisam znao šta u prvom momentu se dešava. Ona sedi i jede ovdje. I sam ja vidio ovi 8 dramlja što je prošlo njoj pored glave i udarilo ovdje u aspirator. I ja rekao, što mu to ispalo, neka petarda, ono. To se znači čulo kao petarda neka? Pa, tako nije glasno bilo, kao neka manja petarda. I vidim on i drži se ovako, ne znam o čemu se radi. I ustajem ja, ustaje ona, on stoji i gleda tamo. I kaže, ovaj me kaže ubi. I gura ovako, pritiska ovo rame. I ja hvatam, ne znam odakle, ko puca, šim puca, hvatam ga da, ovako, ajde ovamo, za ruku polako, ajde ovamo. I on gleda, a nije ništa strašno. Koliko on izdržao, to je prostrana, 4 prostrane rane i 2 ovdje. On nije, da ne bi se žena tu plašila, on kaže, ama nije ništa strašno. Znači govorio, a znači on je bio pogođen na više mjesta? Pa sa tim prvim patronom pogođen je koji ga zaneo, znači, a pogodio ga 4 u levo rame, prostrelne, i za ovo koje nisam vidio odmah, nismo vidjeli, tako tu u predelu srca, 2 male rupice su bile. A kad je opalio taj drugi put, dum, znači kako ga zanelo, ovaj drugi ceo je promašio. Znači još 8 komada, to su za divlje svinje. Znači... Ako sam vas dobro razumeo kada ste malo pre rekli i koliko sam čitao u novinama, drugi metak je znači prošao pored glave vaše Snaje i zabio se u zid, jel tako? Da, evo, još uvek stoje te rupe u pločicama, one gore sam krečio pa sam to popunio, ali u pločice razbijene još stoje, mogu da se izbroje te dramlje. Šta u tom trenutku ti radiš? Zoveš hitnu pomoć, policiju? Mi povlačimo Darka ovde do ove fotelje. I ne znamo šta se desilo, gde, šta, kako, daj da zovem hitnu pomoć. Tamo mi telefon bio u drugoj sobi, u jakni. I ja uzimam telefon i ne znam broj, ne mogu se setim. I Darko mi kaže 194, znači bio svestan. Ja pozivam hitnu pomoć, pozivam policiju, neke stvari ne mogu baš tih stvari, neke detaljama da se sećam veoma odlično. Pozivam i mi ga dovodimo ovdje i kaže Snaja, daj neku makaze da mu isečem duksericu, vidim da se stalno, kaže, pritisnim da mu stavim neku gazu, neku krpu. I kad sam ona rasekla tako, kad sam ja vidio 2 rupice, on još uvek ovako gledao je
I ona ga polila malo vodom i on malo tako protrljao glavu. I vidimo da se gubi, a nema hitne pomoći. A kad sam vidio ovo, ja sam odmah znao, u tom momentu ja se povukao Željka i on tu došao. Željko je komšija? Pa što je bio sa njim kum. I on ga držao za glavu, a ja odem. Odem da sačekam hitnu pomoć, jer ljudi ne mogu da pronađu kuću. I nigde žive duše, to je bilo znači 12 sati. Izađem na sred ulice i počnem da vičem i da psujem ove za koga sam sumnjao da je to uradio. Kao miš, mislim, nije se javio uopšte, ćute. A nikakva hitna pomoć. Međutim, kum je pozvao i on hitnu pomoć, pa im on je šta im je objašnjavao. Pa oni krenuli ljudi tamo neki put za brdo, pa dok su došli do ovdje i tako, to je bilo negdje, mislim da je oko 12:05. Došli. Darko više nije dao nikakve znake, oni su pogledali, piše da je bila reanimacija, ono nije bilo ništa, nisu bili. Znači u tom trenutku kada dolazi hitna pomoć, Darko je bio već mrtav. Da, ali brzo su došli, ali jer on je pogođen u tom dijelu srčane opne, pa je se krv lagano slivala, nije on direktno, znači onda je direktno ne bi živio, odmah bi bio mrtav. Kažeš došla je hitna pomoć i on je bio mrtav, ali sam dobro čuo kada si rekao, kada je pogođen i kada je ušao, rekao je ovaj me ubi. Da li je rekao ime ubice? Dok sam ja uzimao telefon, Snaja kaže da je tada rekao, ona ga pitala, ko Darko je, Lića? Da je on rekao, Lića. Lića, a Lića je nadimak nadimak nekog čoveka. Nadimak od Toplice Živkovića. Posle hitne, jel dolazi policija? Da, sa hitnom je odmah došla i policija. I šta se onda dešava? I ovi iz hitne su samo konstatovali smrt. Dolazi policija i čekaju tužioca. I čekaju, da, raspoređeni su ovdje na jednom, ovaj put gore, ovaj put dole, tu su bila dvojica policajca ispred vrata da bi se sačuvalo to mesto i tragovi da odakle je pucano. A tužilac došao i to zamenik sutra dan nedelja, 31. tad je Snaji rođendan, toj s kojom bio ženjen Dragani. I dolazi u 8:30. Za to vreme moj sin leži ovdje mrtav. Znači od 12 do 8:30 sutra dan, da. Darko je tu. I duže, dok nije došla, dok se izvršena uviđaj i tako sve to trajalo 1-2 sata. Tužioc odrađuje svoj deo posla. Tužioc je bio, da, za mene nije ovaj što je zastupao optužnicu, jer on ne znam što nije mogao, nego kaže da je on mene pitao, jer ja znam koji. U stvari, mi smo tako pričali, ja sam bio sav pogubljen. Ja kažem, kako mi to palo, 100%, rekao sam nekim magnumom, pošto nema čaure nigde. I on posle toga dolazi, gledali tamo šta su našli i kaže, eto ti Rajko kažeš da je iz magnuma, a evo vidiš, pronašli smo da je iz lovačke puške, kaže, pronašli smo patrone i dramlija. Kad ja pogledam, ja nisam ni vidio do sutra dan do podne da ovde u mojoj kuhinji 8 projektila od dramlija. Pa toliko ide u patron. Da, nisam primetio. Ja sve mislio pištolj, kako, ne znam. Ali interesantno je da je on iz puške izbacio patrone. Zašto je izbacio? Zato što kad je Darko stajao i dalje i gleda tamo i mi ga vučemo, on i dalje stoji i gleda, mi ga vlačimo. Mislite da je prepunio pušku tada? On mislio da je promašio, pa da punio da bi pucao još jednom, a kad je vidio da mi njega povlačimo skroz, onda je on tako sa punom puškom otišao i ovdje na kraju, gdje taj plac imala ta raba neka, on to grudima preskočio, oborio ovako. On je opalio jedan metak, kao kauboj, eto. A patroni su ostali, bacio ih u obor, punio i onda je pobegao. Sa tragovima DNK pretpostavljam. Posle kad su došli ovi forenzičari, oni su to našli, ja nisam ni znao otko znam šta ima. Oni su našli ta 2 patrona, bačena skroz tamo, to je obor, ali ima nastrešnicu pa ograđena. Tu odatle pucao, a kad je uzeo, on je bacio tamo. To je ovdje preko puta u neposrednom komšiluku. Pa evo, koliko su izmerili ovi policajci
22 metra. Ono što me je posebno iznenadilo, to je izgled samog dvorišta gde se ubistvo desilo. Kao da je maltene neki arhitekta projektovao celu priču, odnosno neki filmski reditelj napravio to dvorište i tu kuću za scenu koja će se desiti. Da li tužilac nalaže obdukciju? Pa sve, da, sve je išlo s tim što je odmah sutra dan drugi tužilac, taj što je trebao da preuzme tog dana, on je preuzeo slučaj. Da, ovaj tužilac prvi, kao da me pitao, kaže da li znam ko je u koga sumnjam, da sam ja rekao da ne znam. Ja se toga uopšte ne sećam, kako ga sam izašao na ulicu i drao se iz sve glasa i psovao. I prozivao imenom i prezimenom. Da. I posle toga oni otišli, nas niko nije pozivao 3-4 dana. Ja kažem, šta se ovo dešava, niko me ne zove, valjda treba da dam neku izjavu, da objasnim. Rajko Petrović je čovek koji je na mene ostavio utisak jednog jako potrešenog oca i čoveka koji je ne samo izgubio sina, već je izgubio i veru u naše sudstvo. Interesuje me posle obdukcije kada je sahrana, posle koliko dana? Pa, znači, 31. su došli po Darka, tad je došla i ćerka iz Beča i bila je obdukcija, 2. marta je bila sahrana. 2. februara, pardon. A 3. mu je februara rođendan, 35 godina. A sna i 31. A ona, da. Januara. Da. Sahrana se obavlja ovde na seoskom groblju koje je tu 100 metara od kuće i vi ste primetili neka čudna dešavanja iako ste bili skrhani bolom. O čemu se tačno radi? Pa kao što to obično ide ta povorka, pošto moj sin nije bio kršten, pop neće da peva, da primi u crkvu i tako dalje, tako je njihovo to pravilo. I onda ajde, tako su išlo do pola sela tamo. Znate da obično ljudi stanu iza, sačekaju da to prođe. Ne, on je obilazio tamo, vraćao se nazad. Ovaj za koga ja sam tvrdio da je ubica, što se dokazalo, i kada se skretalo za groblje, on je stao na 20-30 metara, ruku kroz, mislim da je pustio i muziku, nisam baš tačno sigurno, ali ruka kroz prozor i tako gleda. Sav je happy bio, da je on sam dokazivo da je to uradio, ali je smatrao, čim nije uhapšeno odmah, da to gotova stvar, on ima veze, gde ima ne znam i preko koga, kasnije sam i utvrdio neke njegove veze u policiji. Sahrana je bila su tu, ne znam, to uvek tako rade, valjda iz policije, bila su 3 inspektora da vide ko dolazi i ko donosi sveću. Kao ubica se vraća uvek na mesto zločina. Posmatrali su i oni sigurno to njegovo čudno ponašanje. Pa da. Mislim da je Rajku odmah bilo jasno komu je ubio sina. Čak i sin, kada je umirao, zadnje reči su bile ubio me je ovaj. Tačno je znao ko je u njega pucao. Stil na koji je ubijen ovaj mladić je maltene po sicilijanskom metodu. Urađen je, znači, sačmarom. Obično to rade profesionalne ubice na Siciliji da ne bi ostavile čaure. Međutim, u ovom trenutku Toplica, valjda iz straha da ne preživi njegova žrtva, pravi kobnu grešku i ostavlja čaure svoje sačmare da bi prepunio pušku i to je zapravo bio glavni dokaz pred sudom. Kada se desilo ubistvo, kažete, iznad snaje je proleteo snop one sačme i faktički je ugrozio njen život. Mogla je i ona da nastada te večeri. Ona je bila u 8. mesecu trudnoće. Šta se dešava sa njenom trudnoćom? Da li ona rađa? Da, posle, odmah sutradan kad se završila sahrana, tu su bili ćerka i sin i oni su odlučili da njoj nađu stan. Žena u 8. mesecu trudnoće, stan, ima sve uslove, grejanje i tako dalje. Da bude tamo to vreme da vidimo, ne znamo šta se dešava, pošto ovaj nije uhapšen.
Tako da se ona posle 18. marta, znači to je bilo 31. Eto, mjesec i po dana se porađa i rodila zdravo dete, muško, Darko mu dali ime, eto, zbog Darka, da bude Darko. Ja sam negde pročitao ili sam čuo od ljudi da je ona imala nekih zdravstvenih problema od nervoze. Šta je u pitanju tačno? Pa ona je imala posle, u tom stanu dok je bila, pošto je došla joj sestra po majci, ne znam iz kog je mesta tamo negde, da li iz Aranđelovca, nisam siguran, da bude sa njom. Mlada isto, nije završila školu, još nije zaposlena i tako dalje. I ona u tom periodu, znači to je bilo posle, ja mislim, 2 meseca, 3, a baš je tog dana bila sama, doživala je moždani udar. Moždani udar? Da, ali je bila toliko prisutna, svesna da je uspjela da pozove telefonom, dete malo tamo leži, spava, da pozove komšinicu, te je pozvala hitnu pomoć i tako da su nju odneli tamo i to eto rešilo. I ostalo je bez težih posljedica? Pa bez, da, ajde da kažem tako, pošto nije imala nikakve smetnje druge. I onda sam ja, mislim se ja pozvao jednog inspektora, pitam o čemu se ovdje radi. I on kaže, pa dođite, kaže, da date izjavu. I mi odemo. I tamo su bili, mislim da je bio Jovo Bakić za ubistvo i još 2 policajca. Ko je tačno otišao? Vi i vaša snaja, je li tako? Da. I izjave postoje ovdje, mi smo dali izjave, ja sam dao ono kako je sada vama pričam, a ona je rekla to da je poznala ubicu dok je trčao ili jedno reflektor je bio ispred vrata, koji nije bio jak, ali vidjelo se onako dosta dobro tamo. I da je ona poznala ubicu, pošto ga zna cijeli život, poznala i rekla da je to, i po ovom što Darko rekao i po tome što je ona vidjela, da je to Toplica Živković. Ko je Toplica Živković? A Toplica Živković je ovdje samo nas ograda deli. Komšije, znači? Ubica, povratnik koji već ima krivično delo ubistva i za koje je bio u zatvoru 11 godina i posle još 4 za neko razmirište kad je izlazio na godišnji odmor. Pošto tamo u zatvoru ima i godišnji odmor. Koliko on godina je imao tad kad se desilo to? Toplica, taj Lića? Pa eto, sad ima 60, pre 52 godine. I posle toga, posle nekoliko dana, nas tek poziva tužilac da damo sad izjavu kod njega. I ja kažem, pa dobro, ako sve ovo postoji, pa zašto njega niste ga priveli uopšte da ga ispitate? Kaže, pa ne mogu da ga privedem, da ga zatvorim, ali to njena reč, može i on da kaže, bio sam igrao šah sa nekim drugom, onaj potvrdi i to ne znači ništa. Nama treba dokaz materijalni, znači DNK. Kakav bi on imao povoda i razlog da ubije tvog sina, Darka? Pa mržnja, zato što on je stalno nešto, jednom sam čistio tu nešto ispred dvorišta i on dođe, ja kažem, što ti, Rajko, mene stalno pratiš? Kao nekako stalno prati, što vam pameti, paranoja čista. I koliko je trajala ta procedura dok su oni pronašli neki konkretni dokaz od trenutka ubistva pa do hapšenja osumnjičenog? Pa to je bilo malo čudno jer prolazili su dani i dani i ja sam počeo da odlazim da se informišem kod načelnika policije i kod tužioca, da pitam dokle su stigli, šta se radi, šta se čeka, jer imaju patrone. Počeli su da ispituju neke ljude koje nemaju blage veze sa tim, čak i da uzimaju DNK, uzorak DNK od tih ljudi i ne znam iz kog razloga. Da se to odugovlači. Dobro, policija zna iz kog razloga. Ako je ubistvo u pitanju, pa valjda se to radi što brže, ne da ispitujemo neke ljude, a ne ispitujemo one na koje smo mi ukazali kao očevici. I tako da su pozvali Toplicu, prvo njegovu ženu, prvo nju ispitali, uzeli DNK i tako dalje, da bi posle tog dana kad on otišao po nju, ajde ispituju njega. I uzeli mu DNK. Pošto on verovatno nije ni znao što je DNK, on kaže, dobro, uzmite mi taj DNK, ja sam to davao ko zna koliko put do sada, kao, mislim, sav. I ništa, oni se vrate kući, mi se vratimo i čekamo, sve do, znači dalje sam se informisao dokle se stiglo i kako. Oni su
znači, te uzorke poslali na veštačenje. Da, u Beogradu i to je stiglo 40. dan. Šta se dešava u tom periodu čekanja rezultata? Evo odmah sutra dan posle ubistva. Ovde, tu odmah iza kuće, stavio on u kratkim rukavima, stavio da se struže drva. On drži, a njegov sin struže drva. Tu odmah iza prozora. A taj za koga ja sumnjam da je bio, da mu stražario, on, što bio kod nas, malte ne odrastao u kući, on ima onaj bokserski džak tamo ispod koša i on kao udara. Razumete? Znači, to nema veze s tim, pa kako te nije sramota da to radiš, a tu si, evo slike, pogledajte, nema slike i snimka da ga nema. Valjda da kaže, pa dobro, nemam veze s tim, ali neću, kako ljudi sakranjuju ovde mladog čoveka, ja udaram u bokserski džak. Pa onda, kad je dan sahrane bio, on je, sad da bi vidio šta se dešava kod nas, a njegova kuća okrenuta tamo, on je iza kuće, ima toliki prolaz, ali tamo s one strane. On je uzeo neko crevo, nešto nekom vodom naliva, zaliva, dere se, viče tamo, mislim, ono, užas. A mislim da su došli, da li je Kurir ili Novosti, vidim me, kaže mi, ovi bilo tu neki Darko i drugara, i kažu, evo došli neki novinari, pričaju sa Lićom. A on čučno pored auta dole, ovako kako ono, oni otvorili prozor i on im priča. I kad sam ja izašao na ulicu, pitam šta je bilo, šta radite tu? A on se povukao i oni idu prema meni. Rekao šta, pitate ubicu šta se desilo ovde? Ubicu ste našli da pitate, da ispitujete. Oni kao kako ubicu, oni ne znaju ljudi čemu se radi. Oni našli prvo komšiju da pitaju šta se to desilo pa da bi oni posle tu neku priču napravili. Ja kažem, našli ste pitate ubicu šta se desilo. Pitajte mene, evo ja ću vam kažem, ali ne mogu danas. I posle 10-12 dana sedim ovako, deca mislim da su morali da se vrate i gledam u kameru ovde prema ovoj gornjoj ulici i ja vidim, vodi dva psa, ta pitbulla šta su. Kao vidi ovaj šeta opet. Kao da mi se svet srušio na glavu. I ja izađem, stanem, misle šta sad da radim, on su tišao 50 metra tamo i kao gleda u te pse, pogleda ovako mene i gleda i dalje. Tad sam ja prišao do groblja, ima 40 metara, taman da skrenem u groblje i da dođem do njega. Kad sam ja izašao na to mjesto gdje je bio, on je još 60 metara otišao prvi mrak ispred sjelice i drži te pse ovako i gleda u mene. Kako je mogao 60 metara pređeti za 5 sekundi? On je te pse nosio na leđe. Ali ništa nije rekao, nego obišao posle ko zna gde. Što nije rekao, što ti mene napadaš, ja nemam veze s tim, kao što priča sad sve vrijeme, to kao ludak tamo pozabili i niko nije kriv. Kad je uhapšen, on Valtero sina ovog mlađeg, da kad god prođe ovde od njegovog placa gdje je moja kapija, on pusti muziku do daske. Posle 40 dana. Kad prođe malo dalje, on ugasi. Kad se vraća, isto tako i tako to trebalo mjesec dana. Darko Petrović je jedan mladić koji je odrastao i stasavao u kancerogenim 90. godinama, znači u jednom beznađu, gde je faktički jedan život vredeo jedan metak. Prosto rečeno, tako je bilo. Ono što su nekada neki likovi objašnjavali u raznoraznim kultnim serijalima, kao Vidimo se u Čitulji i tome slično, to se dešavalo i po selima Srbije. Ti mladići su odrastali u jednom beznađu, mislili su da se jede sve što leti i nekad su se istrčavali i išli bukvalno grlom u jagode. Rekli ste, Toplica je bio u zatvoru zbog ubistva. Recite mi, zbog kakvog ubistva je bio u zatvoru? I koje godine se to desilo? Pa on je ubio čoveka, 39 godina, drže tu kafić i dobar momak. Mi smo se svi družili tamo kod njega, kafić jedan jedini u selu, pa ima i pikado i ima i bilijar i tako dalje. Koje godine je bilo to i kako se zvao taj čovek? To je bilo 96. godina, Novica Spasić, Plovan, tako nadimak, da. I to se desilo kad je bila jedna utakmica fudbalska, čovjek pošao, on je golman bio, jako ima 39 godina, ali vole sport i nismo imali golmana i onda on najde da brani.
i pošao u kupačkama i trenerici. Međutim, dok se čekalo da se ne izađe na teren, imamo tamo kao sportsko društvo, kafanije, kao bife i tu piće. On kad je išao unutra vidio toplicu da sedi tamo igra karte. I odmah se nekako uzbudio, jer mjesec i pol dana pre toga toplica mu je pucao sa nekim automatom. On je taman bio sam u kafiću i ovaj pucao za jedno 50 metara u vrata. I napravio krug ovako, onaj se čak kaže bacio se, da se nije bacio, to bi ga zakačilo. Sa 50 metara udaljenosti pucao je na njega. Da. Jer se pokojni Novica posvađao sa njegovim bratom od strica. I onda pošto je onaj isto ta fela, onda je onaj kaže vidi pucao, kaže nisam ja imao veze s tim. Da li imao ili nije, ne znam. I onaj sazna, dobije pismo Novica. Nole, pucao je Topa za 2000 maraka. Sad mogla da bude i varka, ali je istina. Ja znam da je istina. Dobro. I on je reagovao. I nije ga vidio, sve se krio, bežao, da vidio čekaj što si mi pucao. Tad ga prvi put vidio u tom bifeu. I kaže, počeo da drhti kad ga vidio i priđe mu i uhvati ga, kaže, ne, prvo ako ga prišao mi kaže, ako si bio, kaže, hrabar da pucaš, kaže, u moju kuću, hajde izađi napolje pa da vidimo tu tvoju hrabrost. On je počeo, brate, znaš da sam te spasao, ne znam, imao Novica neku upalu, nešto kao upala mozga odjednom, od hladne vode i tako to, pa ga unosio to sa nekim ljudima. Dobro, to sve u redu, bilo je tako, ali pucao si mi u kuću, izađi napolje. Dobro, brate, i Novica sedni, naruči jedan mali vinjak, a tu bilo 30 ljudi, čekaju da fudbal. Ovaj ode, pošto nikad se ne odvaja od pištolja, ode u WC i stavi metak u cev i dođe ponovno sedne. Ovaj popije, dođe mu, priđe mu i hvati ga ovako. Kaže, da ćeš da izađeš, kaže, ili ćeš da te ovde? Rekao mu jednu pogrednu reč. Dobro, brate, čim izašli, a levaci jedan drugi. Novica da gurne njeg desnom da ga udari, ovaj njega odgurne desnom, ovaj kako posrnuo sa stepenicom, on izvadi 5 puta, bam, bam, bam. Toplica 5 puta puca u Novicu, u grudi. I odlazi 20-30 metara tamo gde je kapija. Ovi ljudi gledaju, tu su fudbaleri, tu su, ne znam šta da rade. I vraća se, pošto je kukavica, da se kaže za svaki slučaj, da ovaj ne ostane živ, i klekne i puca mu u slepočnicu. Znači, overio ga. Da. Taj, od Novice, toga Spasića, otac mu se ubio. Ćerka je, ne zna se gde je otišla negde po Evropi i ne znam šta radi. Sin se ne druži, ne izlazi u selo, ima tamo po gradu dobar dečko i to. Majka mu isto umrla od infarkta. Znači, ljudi su bili jedni od imućnih, sve imali austrijske penzije. Znači, on je lepo rekao onda ja uništavam čitave porodice. I 9 godina dobije za ubistvo i 2 za overu. Ukupno 11 godina. Da. Jer je izdržao tu kaznu ukupno? Izdržao je tu kaznu, ali pošto je bila pobuna, a rođeni stric mu je radio kao vaspitač, bila ona pobuna 2000-te. 2000-te, on je kao i svaki cinkaroš, odmah kad su bežali ovi stražari, bila je velika pobuna. On je sa njima torbe i preskakao kapiju i odmah od tog dana je prebačen u taj paviljon. Slobodnjaka. Da, i počeo da izlazi na vikend, kasnije kad prođe 6-7 meseci, valjda i godišnji odmor i tako da. Izlaže malte ne, imao 8 sati, pa vikend, znači non stop je izlazio. Tako da za njega više robija nije bila ono. Ali ubistvo kako je izvršeno, mislim da se sud u Požarevcu malo drznuo, ne znam iz kojih razloga, ne izriče ni najveću vremensku kaznu koja je u tom periodu bila 15 godina, nego za ovaj monstruozni čin ubistva i overa izriče kaznu od 11 godina. 9 godina za ubistvo i 2 godine zato što mu je overio metak u glavu. 11 godina za ovakav čin ubistva, to je premalo. Čak i vremenska kazna od 15 godina nije bila najstroža vremenska kazna u Srbiji u tom trenutku. Tada je postojala i smrtna kazna. Ovaj čin vraćanja i overavanja
bio je dovoljan da se ovom čoveku izrekne tada smrtna kazna, koja bi kasnije, najverovatnije, bila preinačena u 40 godina. Ali, kako god da je, ovo selo i ljudi ovog sela bili bi spašeni terorisanja od strane jednog tiranina. Inače, da se sada vratimo na onaj članak koji sam vam pokazao i na ubistvo koje se desilo 1952. godine. Tada je ubijen 40-godišnji Dragoljub Janović. Sedeo je na pragu svoje skromne kuće i držao je svog dvogodišnjeg sinčića u krilu, kada ga je iz neutvrđenog pravca metak pogodio pravo u grlo. Nedugo zatim pronađen je u neposrednoj blizini kuće jedan vojnički karabin modela M48, na kome su bili obrisani brojevi. Dragoljub Janović je inače rođen 1912. godine. Bio je oženjen 25-godišnjom Jovankom Janović, sa kojom je imao ćerku i sina. Jovanka je bila jedna prelepa mlada žena i imala je puno ljubavnih avantura u selu. 1949. godine zaljubila se u Vladetu Stankovića iz istog sela i započela sa njim tajnu ljubavnu aferu. Sastajali su se po salašima, šumarcima, a boga mi leti i po kukuruzištima. I jednom prilikom, dok su među kukuruzima bili u ljubavnom zanosu, čuli su kako im neko prilazi. I uplašeni, pobegli su svako na svoju stranu, ali su znali da ih je neko video i da neko iz sela zna njihovu tajnu. I kada je Dragoljub ubijen, policija je uhapsila njegovu suprugu i njenog ljubavnika. I sada se ja baš pitam koji mi je rekao da ona ima ljubavnika. Podignuta je optužnica i njima je 4 puta suđeno. U optužnici je stajalo da su i pre tragičnog događaja pokušali jednom da ubiju Dragoljuba i to na sledeći način. Navodno je Jovanka poslala Dragoljuba da ode do komšinice da bi pozajmio nešto što je bilo potrebno njoj za domaćinstvo, tipa so, šećer ili možda petrolej. I dok je on prolazio pored jednog kukuruzišta, neko iz kukuruza je pucao na njega, ali ga je promašio. I sud je verovao da je to bio Vladeta Stanković, Jovankin ljubavnik. Sada ja se pitam kako je sud uopšte tada znao za ovaj događaj, pošto nije prijavljen, i kako su uopšte ustanovili da je ovo dvoje odgovorno za taj pokušaj ubistva. Vladeta Stanković je bio oženjen čovek, imao je porodicu, decu. On nije imao motiva nikakvog da se reši Jovankinog muža kako bi je sutra oženio. Mislim, ne vidim zašto bi on ubio njenog supruga. Bilo je možda tu puno drugih neoženjenih momaka koji su mogli da imaju taj motiv, ali ne i Vladeta. I Jovanka i Vladeta su u 4 procesa 4 puta bili osuđeni na po 20 godina za ovo krivično delo ubistva. Međutim, zbog nedostatka dokaza, posle određenog vremena i Jovanka i Vladeta su oslobođeni za ovo krivično delo. Vladeta je nastavio svoj život sa porodicom, a Jovanka se udala u nekom drugom selu i život je nastavio da teče svojim tokom. Nikada nije utvrđeno ko je pucao iz kukuruzišta i ko je na kraju ubio Dragoljuba Janovića. Pričalo se po selu da je to učinio i jedan od bivših Jovankinih ljubavnika, koga je ona ostavila pa je hteo da se osveti. Pričalo se da je to učinio i jedan Jovankin vršnjak i da je taj karabin ukrao iz mesne zajednice kako bi počinio ovo krivično delo i posle je brisao te brojeve i pravio neke glupe priče. Bilo kako bilo, ubica Dragoljuba Janovića ostao je nepoznat. Ali ono što je u ovoj priči najzanimljivije je to što je Dragoljub Janović
bio rođeni brat bake Rajka Petrovića i što je ubijen na gotovo isti način kao Darko Petrović. I u prvo vreme meštani Prugova su govorili, sada kada Toplica bude tamo između 4 zida, naučit će ga pameti oni tamo, jer oni znaju kako to da rade i bit će Toplica manji od mahovog zrna. Kada se bude vratio, plašit će se i sopstvene senke. Međutim, to se nije desilo. Šta se dešava po njegovom izlasku iz zatvora? Kad je došao dan da Toplica izađe, mi smo razmišljali, pošto se bila neke, jednom me čak zvao telefonom iz Zabrane da me pita, šta vi to radite s mojom kućom, sa ovom, nemam pojma o čemu, mešao tu žene, nešto njegovo i tako to. Ja sam rekao, pustite zabeske priče, jel to pretiš? Ma ne, nego samo... I tako je bilo i znamo da je poluuračunljiv, jer tako čovjek ne radi, da bude 15 godina u zatvoru i dođe da pravi krivična dela svaki dan. Po izlasku iz zatvora, da. Toplica s kim živi? Sa sinovima i ženi se, ako sam ja dobro razumeo, novom suprugom. Po izlasku iz zatvora, da, tu su deta, 2 sina, Mališa i Slaviša. I kasnije, ne znam koliko vremena je prošlo, kada je on preko nekog koji je bio u zatvoru sa njim, oženio se njegovom sestrom iz Točke, ali ona je u Minhenu žena tamo radila. To je Romkinja, jel? Da. Ona je Romkinja i sa njom se čak i venčao, ona slala novac, pakete, stalno. Znači ona ne živi ovde, nego su... Ne, ona tamo živi, da, a bila je udata tamo, čak samo je majka ima kuću u tom selu. Ljubav na daljinu. Da, Kako se on ponaša u tom periodu? Pa ne, on je počeo odmah sa ovim krivičnim delima teške krađe, jer ja sam uvijek govorio da on ne može 3 mjeseca bude na slobodi. A de? Kažete, počeo je sa novim krivičnim delima. Je li on osuđivan zbog toga? O čemu se radi tu? Pa on je ranije osuđivan za ta krivična dela teške krađe. Međutim, po selu se pričalo osnovano da je malte ne svakodnevno odlazio u vršenju tih krivičnih dela. Čak smo imali neke paljevine neobjašnjene pomoćnih objekata kod ljudi, 12. I kad su vatrogasci tu dolazili jedno, drugi put, 5. put, kaže pa vi imate pali kuću. Jesu to u pitanju salaši ili... Ne, pomoćni objekti. Kao recimo neka tala, staja, evo i danas stojete tako... još taj garež i te paljevine. Šta je policija govorila, inspektori koji su zaduženi za to? Pa oni su uvijek govorili da rade na tome. Pa sada, kada imao jedan interesantan slučaj preko puta njega, baš direktno ljudi su u inostranstvu i oni su imali su kameru, ali imali su i skrivenu kameru. Da se koja se pali kad na pokret, kao senzor, se upali i onda se aktivira. On je video ovu kameru, stavio masku do duše, ja znam, oni ljudi znaju kako on izgleda, tu ga gledaju detinjstva. On je iščupo, otvorio vrata, iščupo alarm za sve ono, stavio ga u vodu, ne znam kako, pričao ovaj komšija. Pono televizor od metra i navodno mu ispao na sred dvorište i razbio se, a nije vidio, ta kamera se aktivirala posle. On je ovu iščupo, ali nije vidio ovo drugo pošto je visoko bila. I lepo ga snimila i ljudi su, oni su vidjeli to i predali su tom inspektoru koji nikad nije mogao ništa dokaže, a kod njega odlazio na piće, 3 puta sam ga ja video. Kaže, ja znam ko je to uradio, pa što ga ne uhapsiš? Pa nemam dokaz. I tako stalno, za 100 krivičnih dela. I onda je taj inspektor otišao u penziju 1. januara, a 31. se desilo ovo. Ono što me je najviše iznenadilo, to je frigidnost meštana čitavog sela. Kako je moguće da toliki broj ljudi maltretira samo jedan čovek? Zar nisu oni kao zajednica jači od njega? Zar ne postoji zakon koji je iznad svih nas? Zamislite, on godinama njih plaši, zatim glumi piromana, kao u onim američkim filmovima, pali ambare i svašta radi. To je prosto da ne poverujete. Kao u seriji Dugo toplo leto, koju smo svi gledali, gde
Benkvik pali ambare po selima i nikomu nije mogao ništa. Pošto ovo nije dugo toplo leto i trajalo je, boga mi, mnogo godina, ne znam kako meštani ovog sela nisu našli rešenje svog problema. U starim vremenima se znalo kako se rešavalo ovako nešto. Ili bi taj čovek greškom završio u nekom od tih ambara, ili završi u ustanovi koja je predviđena za takve ljude. A obično to su ustanove za lečenje zatvorenog tipa. Da li on u tom periodu, posle izlaska iz zatvora, ima nekih konfliktnih situacija sa vašim sinom Darkom? Ovde na ovom zadnjem putu imamo kapiju izlaz. Bilo negde, sin i snaja su bili, ja mislim da je bio neki vašar i vratili se tako oko 1 sat. Ušli kolima, pustili Darko malo, pusti muziku i vidio na kameri da se neko hvata za kvaku od kapije. I on izađe tu, a tu je bio i ovaj komšija Željko, kum. Izađe i vidi ovaj Toplica odlazi, ruke u džepu, neka jakna i tako to, sa kapom zimskom odlazi i staje tamo na 50 metra ima svetlo ulično i gađa pištoljem to, pogodio to svetlo. Toplica gađa svetlo? Da. I Željko ga pita Darka, kaže, gde si bre, šta ima, šta ta muzika? Ma kaže, evo me, ova, kaže, ovaj cinkaroš mi se, kaže, hvata za bravu, ali tako rekao jako. I opsovao ga. I onaj okrene i preko glave, sigurno neka CZ-99, i 2-3 puta opali. Još 100 metara preko toga je otišlo tamo u krošnje od nekog duda. Zašto to nije Darko prijavio policiji? Pa došli su ove komšije, žena, čovjek, i ja kaže, da ko to puca? I on kaže, pa evo ko puca taj i taj. Hoću da zovem policiju, ali da kažete to da ste čuli. I oni se okrenuši i odošli. Ipak je trebao to da prijavi policiji. I međutim Darko krenuo za njim, pa na mene pucaš, počeo da psuje. Kako Darko mi javlja posle, kako bre nemaš ništa, ti nemaš oružje, on preko groblja trčao, valjda obrao kukuruz tamo do brda, ima 200 metara. Trčao on svuda za njim, psovao, ne znam šta radio, on je pobegao. I posle to nije prijavljeno ništa. Drugi put, ja i Darko, bili smo sami, mi pričamo ovde, i on stoji na vratu i kaže, idem, kaže, ja, ne znam, idem, kaže, da li će da legne, da li da izađe, ne znam. Pošto nije bila ova iza kupatila, nije bila ona zgrada. Tu se spaja njegovo dvorište i moje, a ispred ima drugi čovjek koji je tu živi. I tu je bilo ovako beton, sve kao temelj za kuću, izbetonirano. I daleko izlazi, a samo ovaj veliki pas je bio. I on tu nešto na ogradu i kaže, vidi, ja izlazim, vidim 3 metra neka motka. Bije kuće. Kaže, on, Toplica, bije kuće. Šta radiš bre to, što mi biješ kuće? Petao mi pobego, jurim. Kak je bre petao, zašto mi biješ kuće? On tu malte ne, samo što ne spava pored prozora. Jer mi je ovdje sad zatvoren taj prozor iz kuhinje. Ima mali prozorčić i on tu sluša šta mi pričamo, ali to se sve čuje. I on je tu danima bio, ali tad počeo da udara kuće pa nije vidio da Darko pošao. I onda, ja i ti mora da rešimo ono od pre, on. Ajde da rešimo odmah. I čuo Darko kada odlazi ispod koša i uzima i repertira nešto. Kaže, stani bre, gde ćeš, gde si pošao? On uzeo neki čekić, ajde, izašao na ulicu. Ali to je bilo godinu dana pre svega ovoga. Znači, godinu dana nije bilo ništa. Znači, ne može da kaže neko da oni su se sad posvađali i ovaj, eto, iznerviran došao pa to uradio. Ne, ovo je pripremano ubistvo. To, znači, incidenti su bili u dužem vremenskom periodu. Pa, kad god je on nešto tako napravio, evo meni, na primjer, bila je Nova godina i ja se popnem gore na tavan, vidim mir, tišina, rekao da im šta radi ovaj. Vidim da nešto ne priprema neko zlo. I kao da znam, on pored ograde. Ali otišao prvo do kuće, pa se posle vraća i stavljam nešto, sam čujem pap, stavljam mi neke petarde koje su povezane, pucaju, ne znam, 10-ak. I udaljava se. I ja sam teo da ga pitam, šta se to radi, zašto mi staviš petarde? Nisam ga vidio, tu nema ih da izlaze. I posle, ne znam, 20-ak dana,
opet sam bio nešto ispred kapije i on tu došao opet tu da me pita, kao pratim ga, ovo ono. Ja ga pitam, dobro, zašto ti meni stavio one petarde od prozora? Ja? Svoju majku Darinku mrtvu ako sam ja to uradio. Pa ja sam te gledao svojim očima, nije mi niko rekao. Ja to nikad u ruke nisam uvatio, ja pucam s pravom municijom, ja ubijam, ja rasturam kuće, kaže. Evo, to mi je rekao faktički pretio. Ali to je rekao, ja ubijam, rasturam kuće. Sada znamo, znači, ime ubice, Toplica Živković, uhapšen je i kako kreće proces suđenja? Pa proces počinje tako što sam ja prvo nisam mogao da prihvatim da neko bude optužen za obično ubistvo. Znači, pisao sam i Zagorki Dolovac, onako skroz u panici, šta se ovo dešava? Ako sam vas dobro razumeo, znači po članu 113, obično ubistvo. Da. I pisao tamo, ona prosledila to, obavestila me, prosledila apelacionom tužilaštvu u Kragujevac. Od njih dobijem, imamo ovdje izveštaj, 2 rečenice, da je ovaj tužilac postupio po zakonu. Po kom zakonu? Ubica povratnik. Na podmukao način. Ubija nekog sa kim nije bio godinu dana u nikakvoj svađi. Iz zasede. Iz zasede, beži s mesta, ne priznaje zločin, ostavlja DNK trag. Niko to nije mogao da mi objasni. Neko je teo da skrene to u nekom drugom pravcu. Ja sam odmah rekao, kad sam dao prvu izjavu u sudu, pa vi ste njega odmah amnestirali. Znači DNK je pronađen na onim čaurama? Da, pronađeno 1 na 1. Uzimali su DNK od 5-6 ljudi, samo njegovi 1 na 1. Drugo ih nije ni zanimalo, nisu utvrdili recimo ni ko je bio taj koji je, on nikad ne ide bez stražara. Ja sam ukazivao na jednog, ali kažem, nisam ni ja siguran 100%, 99%, ali jednog dana ću saznati pa... Vi ste najviše na sud revoltirani zato što smatrate da je to trebalo da bude po članu 114, odnosno gdje je najmanja kazna 10 godina pa do 40. Do 40, da. Jer smatrate da je izvršeno na podmukao način i da je planirao to da uradi već duži vremenski period. A tako piše i u presudi, da je na takav način sa umišljajem, plus sam tužilac mi je rekao da je to na podmukli način. Taj događaj tako kako se odigrao da je to podmukao način. Pa šta to znači? Pa znači da je to treba da bude od 10 do 40 godina, što je i sam ubica na suđenju rekao. Zašto bi ja to uradio, on je mlad momak, treba da živi, ja znam da za to krivično delo se dobija 40 godina. Na tu odluku tužilaštva vi ste uložili žalbu, da li imate advokate? Ne, ja nisam imao pravo da uložim žalbu. Ja sam pisao, znači prvo je Zagorki Dolovac za optužbu krivičnog dela. Pa ona to prosledila apelaciju u Kragujevcu, pa su ovi potvrdili da je to tako. Međutim, posle toga, ja sam opet se obratio i kad je bila presuda apelaciji, međutim, to ide preko višeg suda. Sudija je to pročitao i kaže da nemam pravo, pošto tužilac goni njega po službenoj dužnosti i nije preuzeo od mene gonjenje, nego po službenoj dužnosti, kao da ja nemam pravo, i on mi je odgovorio jednim dopisom. Brani ga dobar tim advokata iz jake advokatske kancelarije. Ne znam da li su dobri, ali znam da su podmukli. Toplica Živković ima pre svega problem koji ima nekoliko lica. Zapravo, on nije umno poremećeni čovjek. On je čovjek koji je jako plašljiv i zbog toga svaki problem rešava oružjem. A živi u nekim prošlim vremenima koja više ne postoje. I ponaša se kao onaj hajduk iz nekih 20. i 30. godina 20. veka, tipa onog čuvenog Babejića, Čaruge, koji su išli i sejali strah po selima bivše kraljevine Jugoslavije, od Slavonije pa sve do Timoka. Glumeći te hajduke, on se i ponašao u njihovom stilu. Za njih se pričalo da su bili veliki ljubavnici i da su imali veliki broj žena. A meštani ovog sela govore da je Toplica upravo napadao veliki broj žena iz ovog sela. Da li je to tačno ili ne, tako se priča. Zvanično, Toplica nema ni jednu presudu za takvo krivično delo. Znači da ga žene nisu prijavljivale.
Da li iz straha ili se to nije desilo, pa neki sada misle i pretpostavljaju da je to tako nešto bilo, to samo zna Toplica i eventualno njegove žrtve ako postoje. A da li neko živi sada u njegovoj kući? Živi mu taj mlađi sin, ovaj stariji je u zatvoru, jako kažem ima oko 40 godina, već 16-17 godina već, mislim. On je žrtva tog oca, on ga kao maloga tuko ga lancem da ga dovede u red, da ga vaspitava. I izbacuje ga s kuće, on nikad nema pravo dođe ovdje. Nego tamo ide, tamo nađemo neku staju, tamo evo tu sedi, ne damo ni da jede. I zato išao krade čokolade i salame i zato i robija. Taj što je u zatvoru? Da. A ovaj je tu i ovaj mu nabavlja on kontakte sa advokatima i tako dalje i tako dalje. Sve ono što je imao to je prodao jer mi nisam podneli parnicu za nematerijalnu štetu. Nismo to i on je se plašio toga, tog mu valjda savjetovali advokati, da je onda sve prodao, imao jednu njivu, tamo dve, prodao neki berač, prodao ladu, on sve to kupovao ti para što je donao nekad iz tog Innsbrucka. To je sve otišlo i imao tamo neki kukuruz, to su prvo što su dali advokatima, pa su sve to prodali prvo za advokata, on imao neke pare, ono što imao to je potrošio. Čuo sam imao je neki luksuzni automobil, imao je nešto i novca, traktor, čovjek koji je izašao iz zatvora i odmah kupio ovaj luksuzni automobil. Iz koje priče? Najvjerovatnije isto kriminalno delo neko. Pa i on to sam se hvalio, eto, svi se pitaju kako sam ja evo 3 godine na slobodi, vidi to nije su ljudi ne mogu za ceo život da stvore. Pa kad ti neko da ovako 100.000 evra, svako možda stvara nešto. Pa kupio taj Audi 9000 dao, pa kupio berač, pa kupio, pravio tu neke zgrade, nešto tu sređivo, grobnice isto 3-4 000. To je sve od tih para koje je on donao, to pričaju, to je on sam ispričao. A ima jedan dečko koji je tamo sa njima u tom gradu, kaže pa to je javna tajna, to svi znaju, da su uzeli to. U inostranstvu? Da su te pare pokradene od te od neke porodice u inostranstvu? Od neke porodice, da. I da je on bio u talu? I da je dobio toliko, od 1.000.000 evra dobio 100-120.000, razumete. I onda može se da kupuješ šta god hoćeš. I pored toga što je sve to imao, on je se odlučio da ubije moga sina bez ikakvog razloga. Čuo sam od nekih ljudi odavde iz kraja, ne znam koliko je to tačno, da je on navodno pričao kako vežba gađanje to u tim lampinjonima i navodno mu to treba jer hoće da postane plaćeni ubica. Je li to istina? To sam ja rekao. Ovo što je gađao to da nema svetla, on voli noću ne spavao, ide tako, buče se cijelu noć, on ne spava uopšte. Njegov sin mi rekao ostariji. Pa kako, kaže malo, kaže pola 8, pola sata i to mu sve, od kad ubio Novicu, pokoj Spasića toga, od tad ne spava. I onda ovdje imam neki voćnjak na 200 metara odavde, tamo gdje je nekad bila stara kuća moja. I ja vidim stavljeno ovako, jedan kolac i neki karton i tu gađeno. Ja se znam da on, nema ko drugi. Onda drugi put, ja i moj sin Darko smo bili nešto do brda i nađemo patrone, jedno 10-ak patrona, cijela kutija ispucana i od te teca čavure. Ja pozovem policiju, dođu 2 uniformi tom preko ograda, ali ja sam već to pokupio. Ja kažem bre, evo bre pucao, ja kažem na koga sumnjam, ali nisam rekao 100%, nego oni pokupe to ništa, odneli nikom ništa, tako da i tom jednom prilikom opet kad me tu vidi ispred kapi, uvek nešto on mene da pita, a što vi ovo, što vi ono. Ja kažem što si pucao ovdje kod mene, prijavio si, kaže za ovo ovdje. Rekao pa što si pucao tu, ali ti malo brdo imaš da pucaš gdje hoćeš. Pa kada vežbao sam neku novu pušku, šta se, pa jesam ti oštetio nešto. Nemoj da pucaš kod mene, bre, kako bilo da pucam ja kod tebe. Idi pucaj brdo, nema nigde žive duše, pucaj gdje hoćeš. Ti si došao baš kod mene da pucaš, šta, da mi skreneš pažnju kako si ti neka, ne znam, opasan, šta. I on mi potvrdio da jeste, ali to policija uzela nikom ništa. Ima još jedan slučaj gdje je pucao čoveku u traktor u dvorištu. On i taj, što je sa njim, tamo je pucano iz pumparica i iz pištolja. Pucali čovjeku u traktor u dvorištu.
I policija to uzela, pokupila i nisu ni DNK uradili ni na to. I kad je taj, pitam toga što mu pucano, on nešto se zamrzo sa njim, rekao, pa šta je bilo sa tim, kako sad imaš čaure, imaš i velike i male. Pa rekao mi, kaže, što je za sektor ovdje Zoran, da se još radi DNK, tamo je u Beogradu, međutim nikad ga niko nije obavestio, niti to urađeno i to je stalo. A tu je bio ključni dokaz, to je bilo pre ovoga. A čuo sam da je u tom periodu, od kad je on izašao posle zatvora, pa do ubistva vašeg sina, da je ovde u okolnim kućama nestala veća količina oružja koju su ljudi posjedovali na legalan način. Nestajala je tu, da, to što su našli, to je bilo pa neke puške, neki par pištolja, ali sve ukupno iz cele okoline, znači od Vrbnice, Točka, Vlaški Do i tako dalje. To je tu bilo, tu je nestalo iz tih krivičnih dela oko 30 pušaka i 30 pištolja. Znači oko 60 komada oružja. Da. Smatrate da je Toplica umešan u tu priču? Pretpostavljate? Tako mi je rekao jedan inspektor. Inspektor policije? Da, inspektor policije, ali kaže nemaju dokaz. Sumnja na njega, a nemaju dokaz. Pa su radili neki pretres njegove kuće? Pa ima ljude koji su ga obaveštavali. Hoćete reći da je policija sa ovim sitnim seoskim kriminalcima u dosluhu? Pa on nije sitan kad je ubica, kako? On uvek moji ljudi, ja i moji ljudi. Ne, to je za vas najveći zločinac, to je generalno. Ali hoću da kažem sa sitnim kriminalcima u odnosu na ove velegradske mafijaše iz klanova, na to sam mislio. Ma, sarađuju svi sa svakim. Kako, zavisi koliki je interes, ali ovo znam lično, znači imam, čovjek mi je rekao, imamo iz prve ruke. Odnosno, po vašoj priči, saradnja sa znači kriminalom u malim mestima ista je kao i saradnja sa kriminalom u velikim mestima. Pa otprilike tako. Nešto je trulo u državi Danskoj. Da, jer gledajte, ovdje nema, evo sad kad je on u zatvoru, kad je ovaj u bekstvu, taj njegov što sa njim bio, taj dečko što je ovdje. Ovdje nijedna, evo 8 godina, nijedna paljevina nije bila, nijedna krađa nije bila. A kako se to jedanput prekinulo? A ono je bilo malo. Ovdje se priča da u zadnjih 70 godina se desilo 2 slučaja ubistva i oba je izvršio Toplica Živković. Da, i on je zato nagrađen faktički umjesto 40 godina sa 15 godina, što znači da daje mu se prilika da još ubija, ali tako? On je imao tamo neke, urađen mu bypass i tako to, ali takvi ne umiru na takav način. Takvi moraju da završe onako kako su radili, jer on faktički, ne računamo mi ove sad 5 godine, 7 godina za koje bi trebao da izađe konačno sa svom odleženom kaznom, nego sa ovim što može da se desi, ali ja ne verujem u to, da se pretvori u uslov, recimo, zadnji 5 godina. Za 2 godine faktički na slobodi. Da, on bi 62 godine, pa imam 67 godina, pa mogu sad da preskačem krovove, razumete? A kamo li on 7 godina mlađi? Tako da to bi bilo, mislim, to se neko sažaljeva na njega i na njegovu, kako on kaže, uništena mu porodica. Ja mogu da idem po celoj Evropi, da idem da radim, da ne sedim ovdje i da pazim 3 psa, razumete? Ali gledam da, eto, koliko toliko bude nešto zaštićeno ovdje, pošto su mi deca tamo, rade, imaju svoje poslove i tako dalje. Ali sada, sve komšije kažu ovdje, ako on bude izašao, teško nama. Ne znam šta da rade ljudi. Znači, ljudi se plaše. Da, čak je povlačio neke žene, noću ih sačeka da je vuče tamo silovu i bada. Znači, čovjek je zlo, ja nikad ne bih rekao za nekog da je takav ako nije, a kažem ono što znam. Šta je u stvari poruka koju biste rekli gledaocima? Jedna takva, recimo, po vama, ne sramna, nego na neki način neodgovorni postupak suda, šta može da doprinese? Pa može da doprinese tome da se pusti da ubija opet. Jer on sad tek ima još više po njemu razloga za osvetu. On kaže, ja sam njemu, kaže, uništio kuću. Ja sam, kaže, rekao da je on. A nije.
Razumete? Znači, toliko tih propusta da ne povratnika, ubicu i sa nekim drugim krivičnim delima, ima tamo navedeno u dosijeu, on sada stiče pravo po novim našim zakonima posle 2/3 izdržane kazne da bude na uslovni otpust, pošto je to obično ubistvo, razumete? Toplica Živković je ipak najveće zlo uradio vama, ubio vam je sina. I vaša potresna priča govori kako je teško i opasno živeti pored zlog komšije. Hteo bih da vas pitam, ako biste nešto mogli da poručite ljudima uopšte, kako da se ponašaju prema takvim ljudima? Da li da im pruže otpor ili treba da institucije rade svoj posao? Pa da su institucije radile svoj posao, ne bi bio na slobodi ni 3 meseca. Koliko je za ta 3 meseca prva posle izlaska iz zatvora napravio krivičnih dela. Ali pošto nisu, onda on dobio na snazi kako materijalno, tako i na nekoj slobodi. Vjerovatno, pošto imao je nekoga i u policiji, zato imam i dokaza. Ali ovi su svi ćutali, ove komšije okolo. Oni nisu izlazili uopšte iz kuća. I to su mi sad i pričali. Skoro pričamo o tome. Kaže, znaš ti da on nama baterijskom tako šara po prozoru, mi ne smemo da izađemo. Znači, narod je uplašen, a institucije ne rade. Koji savjet tu mogu ja da dam? To samo institucija može da spreči. Ako bi birao nešto bolje od ovoga, to bi bilo kad je došao na kapiju da me za ta drva napada, da sam ja znao ubiti njega i završiti posao. To bi bila poruka. Pa zašto dozvoljavati da vas neko stalno za nešto maltretira, a da vi ne reagujete? Kakav ste vi onda to čovjek? Šta treba da radimo? Da, kao izvini, Toplice, sve što kaže on da mi aminemo jeste i tako to. I onda tu nema kraja. Znači, ulazio bi nam u kuće i, ne znam, silovo. Vi sada osjećate i neki strah od njegovog možda prevremenog puštanja na slobodu i brinete se za svoju decu, a možda i za svoju ličnu bezbednost. Šta ako se slučajno desi takav trenutak i dođe do toga? Koja bi vaša reakcija bila da ga sretnete na ulici ili ispred svoje kuće? Što se tiče straha, ja sam operisan od straha. Meni kad je dete ubijeno ovdje, ja više nemam nikakvog straha. Rekao sam, ja sam to rekao i u policiji, i u sudu, i u tužilaštvu, da on i ja da budem na slobodi, a živi i jedan, to je prosto nemoguće. Znači, kako sada, dođe psihopata, ubije vam dete i odlažu neku kaznu. I sad još i na uslovnoj. Pa kako to može da bude? Pogotovo mi smo ovdje samo ograda nas deli. Znači, ja to gledam svaki dan, a pogotovo što su provokacije još onda bile, a kamoli sada. Ja mogu da kažem stvarno ono što kažete iskreno, ali to iskreno možda ne bi bilo dobro za ljude koji ovo gledaju. Znači, ne možemo mi da budemo, kažem, da budemo živi i on i ja na slobodi. Neko mora. To je samo nastavak te priče. Znači, upropastiš mi kuću, porodicu i šta? Ti si sad pušten na uslovnoj slobodi, a tolika zlodela si napravio. Pa ne može. Odnosno, hoćete reći da blage kazne suda mogu da ponovo vrate krvnu osvetu ovde u našoj zemlji gde je iskorenjena još u vreme Karađorđe. Pa nije to krvna osveta baš tako na taj način, ali jednostavno ovo je zaštita porodice i sebe. Kako da ja razmišljam kad meni sada dođe unuk, ćerka, sin, šta može ovaj da uradi? Prvo, pošto je to kukavica, znam ga lično i kad je rođen, on ima strah od mene da ću ja sad nešto njemu da se osvetim, što je normalna stvar. Iako ako čitam neke po ovim mrežama izjave nekih majki da je se tako nešto desilo, pa one bi žene kaže, pa kakvi sud, ja bi to presudio. To je težak osjećaj, to ne mogu ljudi da zamisle, razumete? I sad da ga ja gledam kako on meni ovde tera neki inat, ubio mi sina, odslužio kaznu i nikom ništa. Izvinite, ja nisam za osvetu. Kaže, osveta traje, zadovoljstvo osvete traje 3 minuta, posle samo boli patnja. Ali kako?
kad ga država ne sprečava u tome. Šta ja da radim? Da gledam, čekam ko će da bude sledeći. Da li ja, da li moje dete, unuk i tako dalje. Pa ne može to tako. Vi volite svoju kuću, svoju zemlju, nikada ne biste otišli, ali ako vas ne brane institucije, uzet ćete stvar u svoje ruke, koliko ja vidim. Pa, jel imam izbora? Kako, evo, kad moj sin neće da živi ovdje u kući, neće, jednostavno ne osjeća tu sigurnost. Ja ipak mislim da treba verovati državi i policiji. Hteo bih da vas pitam sada za kraj, kako ćete pamtiti svog sina, Darka, pokojnog? Kako, kao... Kako ga zapravo pamtite? Pa, on je uvijek prilazio, znači ne svima okolo, nego i sa mnom, znači s tim širokim osmehom i tu sam osjetio tu brigu kad dođe nekad i zna da ja volim neke čokolade sa lešnikom. Tata, evo kupio sam te ove što ti voliš, mislim. Pamtite ga znači kao jednog brižnog sina. Hrabar, neustrašiv, uvek za pravdu, da zaštiti slabije. Znači, on nije znao za strah. Evo ja sad ne znam stvarno za strah. Meni ništa ne može da uplaši. Jer često idete na njegov grob da se isplačete? Pa ja ne pijem ni kafu, a da to ne namenjem ovde. A prve 2-3 godine sam bio svaki dan i znam kad smo bili sami ovde, on slušao neku muziku tam je ovde. Ja sad kad čujem tu muziku, jednostavno kada sam uz muziku čovjek treba da se razveseli, a meni mrak. Dragi prijatelji, ja se nadam da je ova epizoda vama bila pre svega poučna, a takođe se nadam da će biti i poučna nekim državnim institucijama. Stare novine čuvaju mnoge tajne i o nekim tajnama pišu onako da bismo mi to pročitali i neke zaključke doneli između redova onoga što je napisano. Mnogi od tih događaja ostaju misterija malte ne za sva vremena. Ja se prosto pitam koliko takvih misterija ima ovde u našoj zemlji i u našem okruženju. Nažalost, postoji verovanje da svako mesto, ne samo u Srbiji, nego u čitavom okruženju, ima svog lokalnog kabadahiju. Da li se to možda desilo i u vašem mestu ili se možda dešava? Molim vas, napišite mi u vašim komentarima. A mi se vidimo u sledećoj epizodi Zločina i senke.